Ja imam tu, sad neću da čitam, prepričat ću. Recimo kad je bio napad tamo na Ljubovu, na to trlo, Mac je poslao Nebojšu Mandinića da me nađe i da vidim, da gore pošaljem ljude da se to zatvori, su ovi probili, to je iznad Teslingrada. Ta planina, aj to je nešto poput Avale, slično, zove se Lisina. I ja sam odmah ujutru pre svanuća, već smo bili u Širokoj kuli tamo i ušli smo gore i zaustavili to. U međuvremenu je trebalo da dođe iz Lapca jedna četa, pomenuti David Rastović da dovede tu, da nam bude ispomoć, da nas pojačaju. Jedna bitanga ta iz JNA, Dragan Bešir se zove, pukovnik, neki sa Brko. On je presreo slučajno Davida i kad ga ovaj pitao, gdje rade, tu da se spojimo. On je njemu rekao, pa on nije došao, on je vas prevario, on uopšte nije tu, a mi smo u Lisini gore već odradili to, već pucnjava stala, jer su ovi došli malo kasnije. Evo kako su oni radili. Dakle, on je njemu rekao, pa on tu nije kažao. Ja sam tu. Da bi kasnije, kad smo se mi spustili od ozgo dolje, kad sam ja otišao tamo u to selo Ostrvicu, naišao na te ljude tamo u tu četu iz Srba i Davida. I on me pita, kaže, pa dobro, gdje si ti? Pa ja kažem, evo sad si iđao od ozgo, rekao, ljudi su gore, ja došao, rekao, da vidim malo tu oči, šta treba i da se pripremi ručak neki, da se donese ljudima i tako dalje. Kaže, ova bitanga meni kaže da ti nisi ni došao. Koja bitanga, kaže, pukovnik Dragan Bešir. Eto, tako su oni radili. Koja je uloga, evo, sad ste pokrenuli tu priču, pa moram da se nadovežem. Evo, znamo da je, kada je bio taj marš mira, to je odmah organizovan posle Plitvica, to je bio maj negde, 1991. Gde su dolazili ljudi kao koja je bila uloga Andrija Raše? Pa to je bilo poslije ovoga sukoba na Plitvicama i onda su Hrvati zauzeli i uselili se tamo u taj dom 6. ličke divizije i u hotel Jezero. A mi smo se organizovali, tu je glavni organizator u stvari bila tadašnja, ona je bila u tom predsjedništvu SDS-a, Ljubica Šolaja. Tako je. I tu je organizovano da dođu ljudi, nas je tu došlo, ja sad ne mogu precizno reći, ali bilo nas je bar 5000, a i više. Između ostalog bio je tu i Šešelj, Vojislav i neki ljudi sa njim došli i tako dalje i tamo on držao neki govor. Naš je cilj bio da se izvrši pritisak, da mi isteramo te policajce Hrvatske iz tog doma i iz hotela Jezero, da ih preteramo tamo preko Korane, da oslobodimo Plitvice.